I da se ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. Sa vama je Branko Đorđević Pro Gamer. Ova epizoda je posebna zato što je to epizoda izvinjenja. Da vam se ja izvinim, pošto nisam snimao jedno mjesec i po dana. Tako da možda i neću dugo snimati. Sutra očekujte klip, izbacit ću ga sigurno. Ali, zato što mi je računar u kvaru kući, tako da ne snimam kod na kući, kao što vidite Windows XP. I evo vam slika za to. Znači očekujte da, ne znam, sutra snimam, evo. I to je to ljudi, to je bila ova mala epizoda. Lajkujte i subscribeujte na moj kanal i moju Facebook stranicu koju imam, tako da bit će u deskripciji sve. I doviđenja.